jasno to sad? Jel ti jasno? Kad te uhvatim za ruku i kažem da ne radiš to. Zbog čega? Ništa nećeš dobiti, napravit ćeš problem. Okej. U čemu je problem? Šta ona mene šutirala? Jel to problem? Nije prošlo dva minuta. Nije prošlo dva minuta. Ti ne mora ništa da kaže. To je pametno. Ušla si ovdje zbog sebe i karijere. Evo ti karijera. Nećeš da izlaziš. Jasno! Nećeš! Šta sam ja debil ovdje? Debil sam što sam ja dobila pismo. Da zavalim šlag nekome ko me nervira. Ja nju ne bi dirala uopšte. Ne zanima me. Ali ako sam dobila pismo... Dobila pismo da sediš na svakom sastanku. Da. I gde si... Ovo ne zavadiš, ti ćete si to... Znaš, ću ti izađem večeras odavde. Ne postoji teoretska šansa da se vratim u kuću. Ne postoji teoretska šansa. Ne postoji. Ajde, vidjet ćemo. Evo, vidjet ćemo da ćeš da ideš. Možda ideš samo preko mene mrtve. Evo, vidjet ćeš. Ti mi bazi, samo ti treba mi slišati. Tako je. Jel da? Jel da? Samo ja. Problem je, ne. Tvoj najveći problem je bilo da... Ću ti raditi kako hoćeš i za... Reci sve što misliš. Reci sve što misliš, ajde. Pošto to misliš, kako ću ja da se okrenem? Smirte se, nemoj va, hoćeš kafetu sa šlagom. Evo ti moja. Hoćeš ti vijat šlagom, hoćeš ti ti još. Gledaj ovako. Anđelo, ja tebe razumijem, tebi je krivo što ona to uradila, što je došlo do incidenta, što se one potrebno. Ne može, ako uhvatim za ruku i stegne, kažem... Idi! Nemojte vi da se svađate zbog maca. Okej, okay, ja slušam ovo, ja sam navikla. Anđelo, mene ništa više ne iznenađuje. Anđelo, imala je pravo ona da je zalepi. Imala je pravo da je zalepi. Kada sam duše treću, je ta majka da... Kog drugog bila bi neiskrena. A Teodora je ovdje... Nisu bili iskreni. Pa većina je. Mito, a Mace rekla ko mi zalepi ovo ima da mu... Ja sam rekao dođi, ovo rekla uništit ću ti krevet. Ma nema, šta ima Mace da preti? Ja bi namerno... Mene da toliko nervira, ja bi namerno... Nemam te ne spava, debilo! Imaš svoj krevet! Imaš svoj krevet! Ja neću ti spava, dinam ćemo! Smirte se, ima kreveta, ima sve. Anđelo, šta ti, ja te ne znam kao ovako. Aj, smiri se. Ne mogu, poludeo sam. Kapiram, svi smo poludeli. Ne, hoću da izađem. Svi smo poludeli, ti si dobar dečko. Ti nisi loš dečko, da tebi je ovdje jako teško zbog realitija, veze, svega. Aj se smiri, ajde ga ostavimo sam. Neću da ga ostavim sam, neću! Neću ja da poludim, Miki. Poludeću ću sad stvarno, pa ćeš da vidiš kolika sam bolesnica. Pusti njega. Nemoj da se smeš. Neću da ga puštam, Miki. Nema šanse da ga puštam. Nema šanse. Bolje idite vi. Ne, nema šanse. Gledaj, nema šanse. Nema šanse. Pa moraš ga sad pustiti da se smiri. Nema šanse, zato što me napao, jer ta osoba pljuje po meni 4 mjeseca, ja sam kriva sada. Pa pljuje pola stola! Pola stola pljuje po tebi! Što nisi malo prelo što si mu rekla da je pede lupila u glavu? Da li je moguće ti da si ti ovo napravio zbog ovog? Ja sam ovo napravio. Ja. Ti. Što je došlo obezbeđenje? Što je ušlo obezbeđenje? Zato što me je šutirala, Anđelo! Zato što me je šutirala! Jel' shvataš? Obezbeđenje je ušlo pre toga još. Bilo je u dnevnoj sobi. Zbog Saške i Sare.
tebe ni jednom nisam napala što si krenuo na nekoga. Eto što znam da ne bi krenuo. Ok. Jel pričam sa zidom? Nemoj to da radiš, treba da otvoriš. Boli me lova, pre, udari me! Udarit ću ja tebe!